S obzirom na to da je u pitanju predupisna groznica i da mnogi učenici i mnogi roditelji još uvek nisu doneli odluku, iskoristio bih priliku da ih pozovem, da tako kažem, da slobodno kao prvu želju upišu gimnaziju u Pirot, naravno pod uslovom ako im je stalo da se njihova deca pripreme što bolje za fakultet. Ono što razlikuje našu školu od stručnih škola je to što tokom 4 godine školovanja oni imaju iste predmete koje su imali i u osnovnoj školi. Znači nekih velikih lomova, prelaza nema. Izučavat će uglavnom znači one opšte obrazovne predmete. Samim tim će imati još 4 godine na raspolaganju da donesu odluku o izboru zanimanja, što je jako bitno s obzirom na to da veći deo svog vremena i veći deo života u stvari provedemo na poslu. Tu ne bi trebalo da se desi greška. Iz tih razloga preporučujem da upišu gimnaziju u Pirot, posebno ako se ima u vidu i nacionalna strategija, već će zaživeti i taj oblik mature i nacionalna strategija po kojoj će uglavnom gimnazijalci biti usmereni ka studiranju, a što se tiče srednjih stručnih škola, one će biti usmerene ka kasnijem zapošljavanju. Naravno, i srednjih stručnih škola će moći da upišu određene fakultete, čak i sve fakultete, s tom razlikom što ako bi neko iz neke, ne znam, mašinske škole htio da upiše biologiju, on će pored mature morati da polaže i program, gimnazijski program za sve 4 godine iz biologije. Dakle, neka dobro razmisle, puno se radi, u početku je to deci možda malo i teško, pa razmišljaju bolje da sam upisao drugu školu i tako dalje, nisam trebao da dođem u gimnaziju, ali vrlo brzo vide koliko dobrobiti ima ili benefita za njih i mislim da tu nema greške. Posebno što imamo i ovo informatičko odeljenje, ako je nekom do zapošljavanja, može da počne da radi i odmah posle srednje škole, a naravno može i da studira bilo koji fakultet, kažem, i da sa tog informatičkog smera učestvuje u digitalizaciji, ne znam, poljoprivrede ili medicine, energetike itd. itd. Dakle, svi oni koji bi da steknu što bolju osnovu za dalji život, za studiranje pre svega, bi trebalo da upišu gimnaziju. Naši rezultati pokazuju svih godina unazad da preko 98% naših učenika upisuje željene fakultete i ogroman procenat njih završava.